Mladi predstavljaju posebnu kategoriju i osjetljivu grupu koja se po problemima i teškoćama razlikuje od drugih starosnih kategorija. Alkoholizam, nezaposlenost, narkomanija, kriminal, loš materijalni status, nedostatak ambicija samo su neke tegobe sa kojima se svakodnevno susreću. Ja mislim da njima treba da rade, da idu na njivu, da kopaju. I oni imaju vremena na pretek, sve ovako dobijaju i zbog toga. Možda zbog posla, možda zbog ljubavi, možda nisu shvaćeni dobro od roditelja, od društva, od ko zna, ima svega. Zbog telefona oni su sve više i više depresivni. Navedeni problemi, ukoliko su učestali, mlada osoba ne vidi rešenje svakako da mogu dovesti do određene psihičke tegobe, depresivnih stanja koje u najgorem slučaju može izazvati suicidalna razmišljanja. Suicid je jedna ozbiljna, teška tema koja izaziva strah među ljudima, a stručnjaci upozoravaju da nikad ne dolazi iznenada. Proces razmišljanja je sigurno bio dugotrajan, u smislu da to traje izvesno vreme. Samo je svesna osoba koja to ispoljava, naravno, o tome ne priča. Vrlo retko se dešava da priča i ako i nešto kaže, to niko, ne niko, ali većina ne shvata ozbiljno. Preterana količina spavanja ili sa druge strane nesanice, izbjegavanje hrane ili prejedanje, zatvaranje u sebe, izgubljen pogled, anksiozna stanja, depresivno ponašanje, bleda osoba, upalih očiju je hitan znak bližnjima da se reaguje. Treba prići vrlo brižljivo i pažljivo, pokrenuti određene teme i predložiti neku od mera podrške, javljanja psihologu, javljanja psihoterapeutu ili psihijatru. Uz odgovarajuću psihoterapiju, medikamentoznu koliko je neophodna, blagovremenim reagovanjem mladoj osobi može da se pomogne. Postoje stručne službe i SOS telefoni koji su dostupni, zaposleni volonteri su tu da saslušaju i pomognu.